Kažu da odelo ne čini čoveka. Dobra šminka za pripadnice lepšeg pola u većini slučajeva vredi više od skupocene haljine ili dobrih cipela. Svuda u svetu, make-up artisti pozicionirani su visoko u svetu mode, ali i u svakodnevici. Jovana Barunović već 5 godina ističe lepote lica naših sugrađanki. Preko društvenih mreža Jovanin rad dostupan je svima u svetu. Neretko upravo na netu nalazi ideje za šminkanje. Inspiraciju uvek tražim na Pinterestu, nešto na Instagramu i tako, a uglavnom svi traže tu neku nude varijantu, što je, na primjer, mnogo lakše da se odradi nego nešto sa bojama. Ja ipak više malo volim boje, ali ne namećem nekad te svoje, da kažem, ideje. Uglavnom se šminkaju mlade za svoju svadbu, kuma, majke njihove, onda imam za prve rođendane, 18. rođendane, to je to uglavnom. Meni termin traje sat vremena, pa sad ili završim malo ranije, 10 minuta gore-dole mi je uvek. Umorna sam nekad, pošto se dugo se stoji, bukvalno nekad ne sednem po 7-8 sati. Svakodnevno usavršavanje doprinosi da se posao razvija. U posljednjih godinu dana Jovana je pohađala 10 obuka. Pitali smo je da li može da se živi od ovog posla. Pa može da se živi s obzirom da ja ne radim samo šminku, radim i trepavice i obrve i onda bih rekla da može, inače ovako ne bi bilo dovoljno, trebalo bi da bude još neki posao, ovo da bude dodatno. Najčešći model mi je Kristina, to je, svi je znaju sa Instagrama, pa nekako najzgodnija mi je za šminku, najopuštenije i jako se lepo zabavimo dok se šminkamo. Cena šminkanja u Pirotu je manja od 2000 dinara. Tokom vanrednog stanja, kada nije radio salon Friz Kontrolu, kome Jovana radi sa kolegom Vladom, počela je da snima tutorijale sa oslikavanjem svog lica. Ovim sam počela da se bavim kad je počela korona, pošto mi je bilo dosadno kući jer smo morali da zatvorimo salon i sve. Ja sam odnela šminku kući i onda da vidim, nikad se nisam bavila crtanjem, nisam čak ni znala da to mogu i onda je odatle sve počelo. Jovana bi volela da jednog dana otvori svoju školu šminkanja. Do tada časove šminkanja vodi na Oxford Akademiji. Također Jovana zainteresovanim damama iz Pirota nudi kurs Našminkaj se sama. Jovanina prva ljubav je košarka. Diplomirala je na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu, gde je završila i master studije. Poseduje trenersku licencu i ranih godina trenirala je mlađe košarkašice Pirota. Šminka ili košarka? Odluka je na Jovani. Jedno je sigurno, uspešna je u tome što radi.